pljuvanje. Pa samo jedna scena je. Rođendan kod jednog našeg Novosađana. On je Zaječarac i držao je Sokača, jedan eminentni lokal. Tamo svi dolaze i podičare i sad dolaze i... I rođendan njegov i dolazi Bašanović sa Vučićem. Sedimo u hotelu u Novom Sadu, došla goca bila i sad goca priča kako je, smo tamo bili zajedno na letovanju. Vučić bio u Baušiću tamo i kao ono sveće ovo, sveće ono. I dolazi Bajatović i on kao, kume, ali tebi nešto smrdi na SPS, već je onda počeo da provocira. A će biti hapšanje, a ćemo da im jebemo kevu svima, znaš ono. Ovaj ga gura, čekaj, polako, jebno, nisam došao da pričamo policiju, došli smo na rođendan. Tu koje je litru čriva za svaki put, Bašanović. Normalno da ga otkačio, onda je posle počeo da peva, prodao je Vučiću, pustio ga na izradu, kao Vučić je napravio kuću u Grčkoj, ja sam mu donosio materijal, uzeo je Miami u stan, ono, valjda kada ga je Vučko, kada ga je pustio na izradu, onda je počeo da, jer je ga onaj morao da pobjegne. U Makedoniju, kod Zajeva. Sad je tamo. A bio je Dejan Andžus jedan od najboljih novinara na Bašanovićevoj televiziji? A ne znam, nisam, on je to naša televizija, kako se beše? A on je pokušavao sve moguće, Bašanović posle. Nije se proslavio, jevi. Samo zato što je bio bahat i ono, nije mogo da se strpio, u stvari strpio se. Došlo je njegovih 5 minuta, nego nije znao da iskoristi. Teo je sve odmah i teo je odmah.